ni sused, ani rođak. Filip je dečak koga volim. Znam da ima štraftaste čarape, kačket i ogledalce na grudima. Ma sve ima, ali ja ne mogu da nacrtam Filipa. On nije da se crta. Filip je da se voli. Volim Filipa. Kada je došao, rekla sam: ti ćeš biti moj par. Nije znao šta to znači. Onda sam ga ja odvela u vrt. Imala sam ruku punu zrnaca. Uzmi jedno zrnce, rekla sam. To je za vernost. Za vernost, rekao je Filip. Jeste, rekla sam ja. Filip nije znao šta znači vernost, ali je uzeo jedno zrnce. Jedno sam uzela ja. Sad, rekla sam, treba dugo držati ustima, onda progutati zrnce vernosti. U tebi nikne, cveta i rodi. Filip se pobunio. Rekao da mi nismo zemlja i da ne može nama da nikne. Može, Filipe. Ne semenka. Vernost da nikne. Da cveta i da rodi. I onda ti budeš moj par. Neću, rekao je Filip. Moraš, rekla sam ja. Onda je Filip rekao: požuri. I onda sam ja požurila. Kunem se da ću uvek biti tvoj par, rekla sam ja. Kunem se da ću uvek biti tvoj par, rekao je Filip. Gotovo je, sad je gotovo, rekla sam ja. Šta je gotovo, rekao je Filip. Sad si moj par, zauvek. Trčala sam u krug i stavljala mu šešir od lišća i trave. Pevala sam: ti si sunce, ja sam zemlja. Ja sam bolest, ti si lek. Zauvek, zauvek.